sam ovo dok ne budeš spreman. Preuzmi ih. Tvoji drugovi samuraji su krenuli. Spreman sam da vodim. Simbol moći! Konj! Nikada nemoj da zaboraviš misiju samuraja. Bez obzira na sve, nikada ne odustaj. Ja! Samuraji zauvek! Ja! Ja! Trebalo je već da se pojave oni glupavi rendžeri. Ovo će im privući pažnju. Evo me! Amblem rendžera! Čekaj! Čekaj! Ja sam Kevin. I ovdje sam da bih se borio s tobom. Žao mi je. Izvini, nisam znao da je crveni rendžer devojka. Nisam crveni rendžer. Ja sam Pink. Zovem se Mija. Jesi ti crveni rendžer? Ne, ja sam plavi. Oh, Vi mora da ste moji saradnici. Ti si crveni rendžer? Ne, ja sam moćni zeleni. wow. Sa takvim nastupom mora da si ti crveni rendžer. Da, ja sam crveni rendžer. Mi smo tvoj tim samuraja. Dozvolite mi da vas upozorim. Ako krenete za mnom, nema vraćanja nazad. Ako ne porazimo Nigloke, oni će zavladati svetom. Ovo ću dati samo onima koji su spremni da prihvate izazov. Nemojte da ga prihvatite samo zato što ste obučni da tako uradite. Prihvatite ga samo ako ste spremni da se obavežete i borite svim svojim srcem. Bez oklevanja. Ovo sam planirala od kad sam bila mala. Tako da sam spremna. Spremna sam da dam sve što imam. U redu. Da li moramo da budemo tako formalni? Hajdemo na posao. Idemo! Dođite kod mene! Dosta je! Pa i bilo je vreme! Ma daj, ko ste vi? Mi smo rendžeri samuraji! Samurajzer! Napred, samuraji! Mugeri, sredite ih! Pazi, napravit ću filete od svih vas. Baš kao što sam seckala korov kod kuće. Au! Ovo mi dođe kao super trening. Da li je neko naručio salatu od seckanog mugera? Je li ovo najbolje što možeš? Kao! Jaydene! O ne, ima ih na hiljade. Da, ali mi ćemo ih zadržati. Ali nastavljaju da dolaze. Pomoći ću ti, držite se čvrsto. Društvo, možemo ovo zajedno. Pali vatru! Šta on to radi sad? Želim vam ugodan let!
je neverovatan. Da, ali ima ih previše. Hajde, moramo da mu pomognemo. U redu. Da, hajdemo. Ha, ha, ha. Ha, ha. Hidroluk. Ha. Pogodak. Ha! Ha! Nebeski vetar! Ha! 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 Vreme je da te raznesem! Ha! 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 Zemaljska seckalica! Ha! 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 Hej! Go! Ha. To je bio prilično dobar potez, ali ja imam više od jednog trika u rukavu. Ha, ha. Ja! Šumsko koplje! Ha, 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 ha. Okret sayonara! Uja! Ha! Evo ti rukovo! Kaži, Dragička, moja vožnja, kreće odavde! Vreme je da ja tebe malo provozam! Mislim da će ovo uticati na tebe! Wow! Jeste videli kako sam sredio onog bugera? A tek Jaden! Haha! Da, svi smo bili odlični. Odličan samurajski pokret, ti si zaista dobar vođa rendžera. Hvala, ali nismo gotovi. Svaki niglok ima dva oblika. Vidjeli ste prvi. A sada se spremite za mega čudovište. Vreme je da skršimo te rečere bitange! Wow, pogledaj koliki je. Kako ćemo sada da se izborimo s njim? Možemo da se izborimo sa niglokom. Setite se svoje obuke. Svi imamo svog zorna koji se pretvara u nešto. Ako svako od nas upotrebi svoj simbol moći, možemo da se pretvorimo u mega modul. Ha! Oh, U pravu si. Pratite me. Zord koji se pretvara u lava. Mega modul moć. Ha!